Marija, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Mi smo se ipak odlučili ovog jutra da razgovaramo samo sa direktorom, a nešto kasnije ćemo i objasniti zašto još uvek nećemo razgovarati sa profesorom Draganom Đorđevićem, a s direktorom škole, ekonomske škole, Marijanom Ćirićem, ovog jutra razgovaramo o aktivnostima u ovoj školi, da čujemo šta sve to učenici rade ovih dana. Direktore, najpre, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, ja sam najavila aktivnosti u školi, trenutno znamo završni ispiti, da čujemo koji su profili u pitanju i ekonomska škola zaista ima čime da se pohvali prethodnih godina i dosta nagrada. Da, pa ovih dana je baš živo u našoj školi, kao košnici. U toku je polaganje maturskih ispita, učenici rade svoje maturske radove. U periodu od 1. juna pa sve tamo negde do 18. će polagati te svoje maturske ispite. Sad, zavisno od obrazovnog profila, oni imaju, da kažem, malo drugačiju maturu. Koji su sve to profili i kada polažu? Da, oni su, znači, obrazovni profili, svi obrazovni profili imaju taj deo koji isti, a to je testi srpskog jezika i književnosti, i to su svi polagali u ponedeljak. Zadnji ponedeljak, i mogu sa zadovoljstvom da konstatujem i da objavim da su svi učenici postigli pozitivan uspeh i svi su položili. Ocene će saznati malo kasnije. Dakle, to su završili. Onda je u sredu obrazovni profil ekonomski tehničar i polagao svoj maturski rad iz računovodstva i statistike. Danas je u toku i upravo odbrana tih maturskih radova. Učenici biraju da li će statistiku ili računovodstvo. Juče je bio dan D za obrazovne profile komercijalista i finansijski administrator. Dan D zbog toga što su juče polagali taj stručno-teorijski test, koji je, da kažem, nekako i najteži za njih, a i za nas. To je ispit gde oni polažu, imaju test iz tri predmeta, i to je, da kažem, neka preteča onoga što pričam već danima da će se desiti 2020. godine, kada se uvedu te stručne i opšte mature. Dakle, jedan test gde mi test dobijemo noć ili dan u oči samog polaganja, konvertirano, zatvoreno, pečatirano, sa nekim novim pitanjima, novim zadacima. Kažem, dosta juče treme bilo, dosta nervoze, profesori su juče bili aktivni celopodne, pregledali testove, i od 51 učenika iz ta obrazovnog profila, 50 učenika je položilo, nažalost jedan učenik nije, ali će imati priliku u avgustovskom roku to da uradi. Danas je možda najlepši. Da, upravo je ono o čemu sam ja malo pre rekla, to je da nismo sad uključili profesora Dragana Đorđevića, danas kuvari polažu, je li tako? Da, danas kuvarski tehničari polažu svoj maturski ispit, odnosno imaju izradu praktičnog rada, dakle izvlače neke teme, neka jela, ja sad mnogo se ne razumem za tu oblast, ali kaže, to je najlepši i najslađi deo ispita, verujem, definitivno, tako da je danas njihova odbrana i u toku je priprema, trenutno učenici izvlačite svoje teme, onda ide odvajanje namirnica, spremanje i tamo nekako posle 12 časova ide ocenjivanje tih radova. Ko će ocenjivati radove? Mi smo se ovoga puta odlučili da to budu predstavnici medija. Tako da za vas lično znam da imate iskustva, da ste spremali te emisije, i ne sumnjam da ćete biti pravedni ocenjivači, naravno to su i profesori pre svega. Sutra ne znam da šta ima, ali ponedeljak i sredu je obuk u birovu u virtualnom preduzeću, takođe je jedno vrlo interesantno polaganje, da kažem, nešto nije, za nas nije novo, ali novo za obrazovni sistem Srbije, gde učenici polažu to što su naučili u obuku u virtualnom preduzeću. I u ovih dana ide u hodu se polaži taj treći deo, to su izborni predmeti. Znači, svaki od učenika bira, ima jedno 7-8 izbornih predmeta i bira koje će da polaže. Direktore, prethodnih godinu dana otprilike pričamo i o dualnom obrazovanju. Vaša škola zaista ima te mogućnosti. Profesori često idu na obuke, ali i deca su dosta zainteresovana. O čemu govori interesovanje za upis u vašu školu? Kako ste zadovoljni vi? Pa, mi smo zadovoljni. Mi imamo komparativnu prednost za uvođenje tog dualnog obrazovanja, naša škola, škola sa našim obrazovnim profilima. Naš predstavnik profesorka je bila sada i bio jedan seminar kongres u Soko Banji dva dana, baš priprem za to dualno obrazovanje. Mi smo i ove godine imali ideju, ali smo odložili to za narednu školsku godinu i skoro pa definitivno ćemo baš taj obrazovni profil, ugostiteljski tehničar ili kulinarski tehničar, da apliciramo prema ministarstvu da to bude po dualnom obrazovanju.
Mada mi već to i godinama imamo, naša deca su svakodnevno na praksi, u blok nastavi po tim preduzećima, znači već imamo taj vid, s tim da bi to onda se provuklo kroz te zakonske okvire i naredne godine startuje zvanično taj zakon o dualnom obrazovanju, gde će poslodavci imati neke svoje obaveze, mi neke svoje obaveze, ugovorne prema učenicima, oni prema nama, mi prema njima, tako da tu sad, sad vidjet ćemo i kod ekonomista, mislim da i tu postoji prostora za jedno delanje da možda krenemo i tu po dualnom obrazovanju. I evo za kraj, direktore, maturanti jesu ti koji znaju da pred kraj školske godine ne dolaze na časove. Kakva je posvećenost na nastavi? Vi verujem da imate uvid u tome. Da li su učenici redovni? Jer prošlo to vreme beženja sa časova. E sad, ovo pitanje nije baš lepo. I odgovor još manje lep. Definitivno najveći problem u svim školama u Srbiji, glavni problem i prvi problem koji inicira ostale probleme je izostajanje učenika. Znači, zakoni su bili razni u zadnjih nekoliko godina, pa krajnji zakon je bio taj da učenici su mogli da izostaju koliko god hoće, da mi njim ništa ne možemo, nikakve sankcije ne postoje. Sada je malo bolji zakon, drugačiji, da postoje neke sankcije, neke kazne. Mi smo, kao kad je sve škole imamo problema sa tim izostajanjem, uveli smo prejedno, pa već ima možda i 3 cela meseca, uveli smo to obaveštavanje roditelje preko SMS poruka, besplatno obaveštavanje za roditelje. I mogu da vam kažem, baš smo imali analizu sada na zadnjoj sednici, da je efekt toga, uvođenja tog obaveštavanja pozitivan i da je drastično smanjen broj izostanaka. A to naravno utiče na bolji uspeh odmah. Direktore, hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Jeste možda bilo malo duže za naše gledalce. Mi se svakako vidimo posle 12 sati. Marija, toliko za sada iz ekonomske škole. Kao što ste čuli, od 12 sati kulinarski tehničari će polagati svoj završni ispit. Naša ekipa će svakako biti ovde i da izveštava o tome, a kao što ste čuli, bit ćemo i u žiriju da probamo te teme koje su oni izvukli, zapravo to što će oni spremiti, tako da i ovaj naš posao ima te neke lepe strane koje ćemo naravno danas evo pred vikend imati priliku i da primenimo i osetimo.